Potpuno pomračenje meseca, najduže u ovom veku, dogodit će se večeras 27. jula 2018. godine i počet će u 21 čas i 30 minuta i trajati do 20 minuta iza ponoći. Vrhunac pomračenja je najavljen za 22 časa i 21 minut. Pošto je ovo najduže pomračenje u ovom veku, ovakvo nešto zaista je događaj koji se doživljava samo jedan put u životu. Iz Srbije će pojava moći da se prati od izlaska meseca u 20:01 u Beogradu, pa do njegovog izlaska iz polusenke 28. jula u 1:29. Kako je očima vidljiv samo prolazak meseca kroz zemljinu senku prema saopštenju astronomskog društva, mesec će početi da ulazi u zemljinu senku u 20 časova i 24 minuta, a u 21:30 će ceo uronuti, što je istovremeno i početak potpunog pomračenja. U 22:22 je sredina pomračenja, a tamno-crvene boje mesec će biti u 23:13, kada će početi da izlazi iz senke i to će biti kraj totaliteta. Uz pomračenje meseca bit će moguće posmatrati i planete Veneru, Jupiter, Saturn i Mars. Osim potpunog mraka, na nebu će se noćas dogoditi još jedan fenomen, a to je da će Mars i Zemlja biti najbliže na svojim putanjama. Prema tumačenjima stručnjaka, kod standardnih opozicija koje se događaju u proseku svake 2 godine, Zemlja i Mars se približe na oko 0,5 ili 0,6 astronomskih jedinica, dok će kod ove perihelne opozicije udaljenost između Marsa i Zemlje biti 0,38 astronomskih jedinica, pri čemu je astronomska jedinica 149.600.000 km. I upravo zbog toga Mars će biti veoma sjajan na noćnom nebu, a taj njegov sjaj će takođe trajati dosta dugo. Pa hajde da sačekamo i ovaj fenomen koji će se ponovo dogoditi 2123. godine.